Dragi moji, dobar dan. U današnjem videu ćete vidjeti na koji način da pripremite zaista fantastičnu letnju poslasticu sa neobičnom kombinacijom voća, u pitanju su višnje i banane. Ako niste probali ovako nešto, verujte da je zaista savršen spoj. Banane daju slatkoću, a višnje kiselost i svežinu, tako da zaista fantastična je torta, jako je kremasta, pravi se brzo, nema nikakvog kuvanja filova, znači za 10 minuta je torta gotova. Krećemo uskoro sa pripremama, pre toga ćemo se poslužiti, ali moram da vam naglasim da torta nije prenoćila, ja sam je sekla bukvalno posle 3 sata od pravljenja, tako da malo je ipak čvršća kada prenoći, kada se svi slojevi lepo sjedine. Ali ukus je fantastičan i verujem da će se i vama dopasti ako je budete pravili. Torta zaista bogata voćem i veoma osvežavajuća. Ovdje imam umućen šlag sa vodom, 400 g šlaga, možete slobodno stavite i malo manje, sa 400 ml vode. Pola tog šlaga sam odvojila sa strane da imam za premazivanje preko torte, a u ovu drugu polovinu sam stavila jednu slatku pavlaku od pola litre. I u to ću dodati 2 čaše kisele pavlake od po 400 ml. Moji ukućani zaista vole prilično kremaste torte sa dosta, dosta fila, ali ukoliko vi ne volite, slobodno smanjite količinu fila onako kako vama odgovara. U ovo ću dodati vanilin šećer, a možete da dodate i nekoliko kašika kristal šećera, naravno po ukusu. Sada ćemo sjediniti sve ove sastojke. Ovdje imam 400 g piškota koje ću umakati u mlako mleko. Stavljam u kalup. Ako nemate kalup, može i bez kalupa. I ređemo, znači, natopljene piškote, zatim ovaj fil koji smo napravili od šlaga, slatke pavlake i kisele pavlake, šećera. Zatim preko toga stavljamo banane, a onda i višnje. I tako ređemo sve slojeve dok ne potrošimo sav materijal. Na vrh ide umućen šlag. Piškote možete da umačete i u sok od naranđe, bit će također lep ukus.
Što se tiče količine voća koja je potrebna, banane oko 1 kg, znači 4-5 banana i višanja oko 700 g će biti sasvim dovoljno. Kao što sam već napomenula, fila ima jako puno. Vi ukoliko ne volite toliko fila, možete slobodno da smanjite količinu svih sastojaka koji idu u fil. Sad ređem banane. Kada je u pitanju izbor voća, možete da stavite šta god želite. Fino bi išle čak i breskve, jagode, šta god imate. Stavila sam višnje i zatim još jedan red piškota. I kada poređam piškote, ponovo ostatak fila, odnosno možete jedan mali deo da ostavite za vrh. Ostatak fila znači ponovo banane i višnje. Zatim preko toga preostale piškote, još malo fila i na vrh šlag. Kao što sam rekla, prilično jednostavna torta koja se zaista, zaista brzo pravi. Jako je ukusna i vredi probati svakako. Još jedan višnje. Slobodno ostavite ovaj sok zato što će on lepo da se spusti niz sve ove slojeve i torta će izgledati još lepše u presteku, a i lepo će se pomešati svi ovi ukusi, tako da nemojte mnogo cediti višnje od soka. Stavljamo ostatak fila i preko umućen šlag.
Kada pravite tortu u kalupu, dovoljno je samo da ovu tortu, tortu ovog tipa kada pravite u kalupu, zaista savršeno izgleda kada samo skinete kalup, vide se svi slojevi, a možete po želji i da je dodatno ukrasite. Ja to nisam radila, tortu nigde ne nosim, za kućnu je upotrebu, tako da smatram da nema potrebe. Posle 2-3 sata stajanja u frižideru, evo kako torta izgleda. Moji ukućani su se oduševili sa ukusom. Torta je fantastična, prilično kremasta, lagana i sa puno, puno voća. Napravite i javite mi vaše utiske. Ljubi vas vaša Milica Mihajlović. A sada se poslužite sa tortom.